Došao sam da vam se pre svega zahvalim na našoj zajedničkoj borbi za to da našu Srbiju dižemo sa kolena, da je menjamo, da radimo ono što smo zajedno sa našim predsednikom započeli u Srbiji pre više od 5 godina i da pošaljemo odavde iz Resnika poruku Srbiji da je Srpska napredna stranka stranka boraca, da je stranka ljudi koji su se okupili zato što vole svoju zemlju, koji su spremni da za nju rade svakog dana, koji su spremni i da se u političkom i svakom drugom smislu žrtvuju zato da bi izgradili bolju budućnost i za mladu generaciju koju treba da sačuvamo u Srbiji i zato da bismo oporavili celu našu zemlju, zato da bi ona mogla da bude siguran, miran i pouzdan dom za sve naše ljude koji u njoj žive. Zato sam hteo da vam kažem i želeo sam da vam se zahvalim na ovoj borbi, zato što znam da smo kao stranka u prethodnih 10 godina koliko postojimo, zajedno sa našim predsednikom Aleksandrom Vučićem, uspeli da podignemo standard srpske politike. I zahvaljujući politici Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića možemo da kažemo da se danas u Srbiji politika konačno posle mnogo godina, rekao bih posle više decenija, vodi strateški i dugoročno promišljeno. Ne od danas do sutra, ne od izbora do izbora, ne zato da bi se neko nekome dodvorio ili dopao, već promišljeno sa vizijom za budućnost 20, 30 i 50 godina unapred. I to je moguće zahvaljujući tome što smo se mi okupili u Srpskoj naprednoj stranci, moguće je zahvaljujući političkom, državničkom talentu, viziji i mudrosti Aleksandra Vučića i zahvaljujući tome što mi svi zajedno nismo digli ruke i nismo odustali od Srbije, onda kada je posle, rekao bih sigurno, posle mnogo ratova i posle mnogo decenija u Srbiji bilo najteže. Ovo što smo videli prethodnih nekoliko godina, pre svega svi znamo dobro šta smo zatekli, o tome praktično ni ne treba trošiti reči. Zatekli smo praznu kuću, razorenu, one osnovne temelje države na kojima počiva svaka država, a to su njena privreda, ekonomija, njena vojska, odbrambena sposobnost, njen uticaj, njeni saveznici, prijatelji u međunarodnoj zajednici. Sve je to bilo ili gurnuto u zapećak, ili, kao što je slučaj sa našim bezbednosnim sistemom i našom vojskom, koja je kičma svake države, ne zaboravite to, potpuno razoreno, ekonomija, ono što čak nisu ni sankcije, ni ratovi razorile su neodgovorne žute i razne druge vlasti u periodu nakon toga. I hoću da vam kažem da smo ipak za 6 godina uspeli da pokrenemo stvari sa mrtve tačke i više od toga. Uspeli smo, zahvaljujući odgovornom, racionalnom i državničkom ponašanju predsednika Vučića i naše stranke i politike oko koje smo se svi zajedno okupili, uspeli smo da ekonomiju Srbije kao osnov ukupnog društvenog opstanka i napretka dignemo iz ponora, da stvorimo situaciju u kojoj je izvesno da će se korak po korak postepeno ta situacija popravljati. Sa druge strane, uspeli smo da vodimo politiku koja znači zaštitu državnih i nacionalnih interesa. Uspeli smo da sačuvamo naše prijateljstvo sa Rusijom, da ga ojačamo. Uspeli smo da sačuvamo i ojačamo, na čemu će nam buduće generacije i naši unuci biti zahvalni. Uspeli smo da sačuvamo i ojačamo naše prijateljstvo sa Kinom, kao nikada do sada. Uspeli smo da, kada je reč o onome čime se ja najviše bavim, a to je Kosovo i Metohija, uspeli smo da sačuvamo naše ljude na području Kosova i Metohije, uspeli smo da sačuvamo mir,